Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je opet gospodin Nikola Sandulović, predsjednik Republikanske stranke Srbije. Gospodine Sanduloviću, hvala vam puno što ste pristali na naš poziv, da odgovorite na naš poziv i što ste pristali da kažete koju reč na naš kanal. Drago mi je, Nenade, sa vama i uvijek zadovoljstvo da obavim jedan interesantan i produktivan intervju. Pa evo, nećemo dugo, ali evo samo pratimo situaciju u Americi. Naravno, sve nas je, to nam je, fudbal su nam uzeli, danas su nam američki izbori najveće, kako da kažem, najveće zanimacije. Da li imate neki komentar kako stvari sad u ovom trenutku stoje, gospodin Biden opasno vodi? Nenade, ono što je simptomatično i što se pokazalo sada da je to jedan uigrani tim duboke države koji su pokazali sad svoje pravo lice i unutar same Amerike, a to je da su skloni manipulacijama i lažima i krađom. Ovo je očigledan primer toga, onoga što je i Srbija osetila u ovim prethodnim izborima svih ovih godina unazad u Srbiji. Vi ste svedoci kao i ja i kao građani Srbije u ostalom, na koji način su se ovde krali izbori, regularno su se krali izbori pod Da. pritiskom i pod ucenama, a naravno uz podršku Evropske unije, tog dela duboke države koja je bila opet pod pokroviteljstvom matice svoje duboke države, da je imala uporište u demokratskoj stranci Sjedinjenih američkih država. Sad se pokazala sva slika i prilika njihovih izbora i načina na koji su dolazili na vlast i šta su radili tokom svoje vlasti. Ovo je nezapamćeni skandal koji se desio u Americi. Nezapamćeno je da je predsednik jedne od najmoćnijih zemalja sveta izađe i da kaže ovo je sramota za našu zemlju, nikad se to do sad nije desilo, da jedan predsednik Amerike izađe i da tako kaže šta se dešava unutar. U principu su uvek krilo njihove prljavštine i tako dalje. Sramota je da srpski mediji su stali opet po ko zna koji put na stranu te duboke države, jer naravno pripadnice su te Soroševe tajne organizacije. Sad mogu i da kažem otvoreno ovde i pod punom materijalnom krivičnom odgovornošću da u Srbiji koje god je iole malo afirmisana politička struktura, da li je to pokret ili stranka, u narodu i koja ima prostor u medijama da pripadaju toj Soroševoj organizaciji koja ih plaća. Ono što građani Srbije treba da znaju, Nenade, a to je nedvosmislena moja rečenica koja treba svima da bude urezana i da shvate da je to, kako da vam kažem, svršena stvar, a to je da je gospodin Donald Trump pobedio na ovim izborima. Znači, uopšte nemojte da razmišljate. Epilog ćete vrlo brzo videti koji će se desiti na Vrhovnom sudu, naravno kao i predsednik Unije republikanaca Balkana, ne samo kao predsednik republikanaca Srbije, naravno da sam uključen u ceo izborni ciklus i naravno da ste videli gospodina Peđu iz Pensilvanije koji je organizovao i podršku Srba, gde je gospodin general bio, on je naravno član republikanaca i u Americi, ovde u Srbiji i mi smo aktivno učestvovali u tome da se na svaki način pomogne i doprinese pobedi gospodina Donalda Trumpa. Ono što je vrlo bitno, način krađe koji se desio je nezapamćen. Ono zašto će odgovarati, a to treba i građani Srbije da znaju, da smo mi svi znali da će putem pošte biti najveća krađa koja je organizovana posle, ja mislim, 100 godina bilo kog izbornog procesa na svetu. Stoga i iz tih razloga, poznavajući njih i način njihovog dolaženja na vlast, gospodin Donald Trump je uradio jednu perfektnu stvar, da su listići koji su bili u opticaju za glasanje zapravo imali nevidljivi vodeni žig koji je proizveden u njihovim institucijama državnim gde se štampao novac. Znači, šta se desilo? Demokrate nisu znali za to, oni su pošli za tim da naprave iste takve listiće, nisu hteli da se to dešava u Americi i naravno ko je najbolji falsifikator svega i krađe svih i uopšte inovacija i tehničkih i do garderobe čak su Kinezi. Oni su sa Kinezima napravili sa tom
tim delom duboke države Kine, koja je zapravo infiltrirana u komunističku partiju Kine. Oni su sa njima napravili desetine miliona tih listića, ne znajući da zapravo postoji nevidljivi vodeni žig koji može da se otkrije samo pomoću aparature koja je pod pokroviteljstvom tajnih služba, službi Amerike. Znači, tu su oni napravili jedan kiks, nije samo krađa, nije samo što su bacali glasove gospodina Donalda Trumpa u poštama gde su ljudi i na taj način glasali. Ono što trebate da znate, ono što je ceo svet video, vi ste videli kolone ljudi koji su i pre vremena stajali za izbore i to su sve bili glasovi republikanaca i oni su hteli fizički da se pokažu da su oni to bili. Dok za razliku od demokrata 70% od ukupnih glasova koji se stavljaju u korist demokratske stranke su upravo glasovi koji su došli preko pošta. Znate šta, Nenada, nikada u istoriji izbora u Americi nije bilo glasanja preko pošta. I oni su iskoristili tu lažnu pandemiju korone da, eto, zbog moguće zaraze, da se omogući vid takvog glasanja. Trump je to kao nevoljno dopustio, a naravno spremio se na sve mahinacije koje su se i pokazale na kraju. Da ne kažem o bukarskom vozu u Teksasu gde su plaćali glas čak 3000 dolara. Znači, to su takve stvari koje su prosto nesvakidašnje i ovo je jedan negativan, a u istu ruku i pozitivan šok za američke građane da shvate koji su to ljudi, na koji način dolaze na vlast i da razumeju njihov motiv uopšte ulaska u politiku. Ako vi, Nenade, ulazite u politiku, u izbornu trku, već sa mišlju da pokradete glasove, šta se dešava kad vi na takav način dođete na vlast? Pa vi naravno da vam je motiv krađa, tako da ćete i kad budete na vlasti da kradete. I sada je Amerika na jednom velikom raskršću, ali sad mogu da kažem slobodno i svet je na velikom raskršću, da li će Amerika biti jedan stožer ili jedan oslonac oslobađanja uopšte sveta od tog satanističkog pokreta koji sada postao ozbiljna pretnja celoj planeti. Znate, kroz ove restrikcije, kroz ove namete, kroz ove lažne pandemije, kroz videli ste nestabilnost koja se sad reflektovala u Evropi, kroz migrante i tako dalje. Znači, Amerika je sada, verujte mi, jedna raskrsnica svetske bezbednosti. Tako da, ono što je vrlo bitno, građani Srbije treba da znaju. A gospodin Donald Trump je pobedio i verujte mi da će to biti i objavljeno. Sad je samo pitanje kolika će biti šteta ovog vakuma dok se to ne objavljuje i ko će iz demokratskog establishmenta da odgovara. Ali verujte mi, zakonske kazne će biti drastične da se to više nikad ne ponovi. E sad, mnogi se pitaju ovo što ste vi rekli, zašto je gospodin Trump pristao na to glasanje putem pošte? I nekako analitičari ovde su rekli to je najverovatniji njegov put da propade, odnosno da izgubi izbore, što se sada vidimo da postoje te mahinacije. Zašto je pristao na to? Gospodine Nenade, ja se zaista uvek slatko nasmejem kada čujem da u Srbiji postoje politički analitičari. A ne vidim nijednog od njih da ima bilo kakvo iskustvo u politici, lično iskustvo, a kamoli da je neko od njih neki putnik svetski koji je prošao ceo svet i učestvovao u izbornim ciklusima po svetu da bi mogao da da svoje mišljenje i onu zdravu političku analizu. Znači, to su sve mešetari koji zapravo služe svrsi segmenata duboke države ovde koji su infiltrirani u medije da mogu da šire razne priče. Sada vidite, što je veća laž i veća priča o tome da Biden pobedio, to lakše kraće prolazi. To je isti slučaj kao i ovde kada je Vučić na ovim izborima svima nama ispirao mozak kako je pobedio, a svi znamo da nije izašlo više od 27% ukupnog građanstva od izbornog tela koji je upisan u birački spisak. A on je prikazuje dobio 2 miliona glasova, kaže nezapamćena pobjeda, ja kažem nezapamćena krađa. Znači, sad se to reflektovalo isto kroz Ameriku, jer kako vam kažem, model je isti krađe, ne možete vi da izmislite ništa novo, sem softvera kompjuterski koji vam uklope vašu krađu, sem korupcije, sem mita, ucene
i fizičke prisile na kraju. Znači, to je taj isti model. Ali ono što treba ljudi da znaju, priča o tome da analitičari sada komentarišu, da je on to svesno radi sve, oni su pobrkali pojmove, nepoznavanje njihove političke strukture i razmišljanje republikanaca, koliko smo mi konsolidovani u ovim teškim trenucima za svetsku politiku, jer svetska bezbednost je u pitanju, su zaista, kako vam kažem, nije za komentar. Ono što je istina, a to je da je gospodin Donald Trump, naravno u saglasnost i u asistenciju i savete svojih službi bezbednosti, na koji način da se predupredi i zaštiti izborna volja i glas građana Amerike, su došli do jednog krucijalnog rešenja, to je da ih puste da kradu. Naravno, oni su i pustili da kradu da bi mogli da otkriju sve ko je učesnik u takoj vrsti krađe. On je kao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država mogao da i odloži izbore i mogao da kaže ne pristajemo na to, ali onda bi se suočili sa nekim drugim modelom za koje bi im trebalo više vremena da se pripreme. Ovo je bilo jako jednostavno uhvatiti ih sa listićima koji imaju vodeni žig, koji su iz državnih institucija i koji se dobijaju tamo gde trebaju na glasačkom mestu, i oni kineskih listića koji su išli preko pošte i koji su ubacivani, i da ste videli u Michiganu su čak i stavljali kartone na vratima da se ne vidi na koji način vrše krađu i tako dalje. Znači, molim vas, građani Srbije, nemojte da slušate raznorazne samoproklamovane analitičare koji nešto pričaju, a ne znaju. Ne znaju uopšte o čemu se radi i tako dalje. Ja sam, kako da vam kažem, konstantno sam vezi sa republikancima Amerike još 10 dana pred izbora i znaću, kao što znam danas, tako ću znati i epilog rešenja. Epilog sad već mogu da vam kažem, epilog će se završiti na Vrhovnom sudu i bit će zatvoreni oni ljudi koji su učestvali u ovoj istorijskoj krađi u Americi. E sad samo još jedno pitanje za kraj. Opet, da li je ovo neka vrsta uvoda u neke možda jače i konkretnije sukobe u Americi, s obzirom vidimo da je bilo to vruće leto, ti antife, ti nacistički pokreti koji se rađaju tamo i borba između takozvane duboke države i ne znam, suverenisti i tako. Da li je ovo mogućnost za neke konkretne sukobe ili da ne kažem građanski rat u Americi? Pitanje je konkretno, ja ću da dam polovičan odgovor iz mnogo drugih razloga koji sada nisu afirmativni ni za republikance ni za Ameriku, a i možda bi se drugačije reflektovali na građane Srbije, u ovom trenutku ne bih shvatili. Ali ono što mogu slobodno da kažem je to da je plan postojao demokrata da se u slučaju neprihvatanja njihove krađe i u slučaju otkrivanja njihove krađe pokrenu masovni protesti po Americi. Ono što će zapanjiti sada građane Srbije, glavni organizator tih protesta je zapravo Barack Obama. Znači, to je čovjek koji je zadužen za to i planirano je, sad ću vam reći tačan broj tih protesta koji treba da krenu širom Amerike, tačan broj je 500 protesta. Znači, zamislite koliki je taj kapacitet ljudi i kapacitet novca uložen da bi se devalviralo bilo kakva pobeda gospodina Donald Trumpa i onemogućilo da on ponovo dođe na mesto prvog čoveka Sjedinjenih Američkih Država. Šta je to, zašto je to njih toliko uspaničilo? Postoje gotove optužnice, postoji spisak bivših rukovodioca određenih sektora, bivših rukovodioca državnih organa, da ne kažem glavno komandujućih u oružanim snagama, u politici i tako dalje, koji su pripadnici duboke države i koji su zapravo radili zarad ličnih interesa i zarad tajnih crnih fondova koji su opet služili za izazivanje nemira i postavljenja onih ljudi koji su bili pripadnici, kad kažem postavljenja na državne funkcije u drugim zemljama, onih ljudi koji su bili pripadnici te duboke satanističke države. Zato je ta tolika borba i toliki novac uložen, jer dolaskom sada, ajde mogu da kažem slobodno da je došao gospodin Donald Trump ponovo na mesto predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, će značiti kraj duboke države, jer zadnje 2,5 godine se radilo na pripremi hapšenja, prikupljenja dokaza,
i svega onoga što će diskriminisati sve ono što se i reflektovalo na Srbiju baš zbog tih delova duboke države koje i izvršilo i agresiju u krajnjoj liniji na našu Jugoslaviju, to jest na našu Srbiju. Prema tome, molim vas, ono što je vrlo bitno, građani Srbije treba da znaju, izbori su pokradeni, pobeda Bajdena uopšte ne stoji kao solucija, ja sam sinoć imao razgovor i jutro sam imao razgovor sa ljudima koji su, mogu da kažem, u samom okruženju 24 sata sa gospodinom Donaldom Trumpom i uopšte nema nervoze, sad se samo radi po planu koji je već dogovoren, znači sad će se samo procesuirati sve i konačnu odluku će dati Vrhovni sud. Hvala vam puno, gospodine Nikola, što ste neke stvari pojasnili. Čućemo se još, ovo je, kako neki kažu, kod njih se to ne završava za 3 dana, ovo će trajati još i do valjda 15. 20. decembra, tad se završava taj proces. Jesam u pravu, tako su mi nešto rekli da je pa, to... Znate kako, sad su mišljenja podeljena, sad je vrlo brzo će u roku od 4-5 dana početi da se proba rešenje kroz dogovor, da se prizna pobeda gospodina Trumpa, ali pod nekim uslovima da neki ljudi ne budu procesuirani, da to ostane u okvirima Sjedinjenih američkih država, da ne izađe na svetlost dana. Ali, gde je bila greška? Suviše su se eksponirali javnim nastupom, javnom pobedom i tom javnom krađom, da je ceo svet je hteo, ne hteo, bio prinuđen da gledaju u izborni proces Sjedinjenih američkih država. Jer to je refleksija onoga što se dešava. Priznaćete, Nenade, u zadnjih 15-20 godina mi smo svedoci, nemi svedoci, dolaska na vlast nekih ljudi koji uopšte nisu imali većinu i nisu imali podršku većine svojih građana u državama u kojima žive. I to je sada očigledan primer i odavde će se domino efekat reflektovati, vidjet ćete i na Francusku i na Nemačku. Evo vidite da je i ono što sam vam govorio za Hašima Tačija, da će dobiti optužnicu, da će optužnica biti potvrđena i da će on završiti u Hagu. Sećate se, Nenade, čak sam i vama govorio da. U našem intervju, svi su se smejali i svi su pričali da je to nemoguće i evo ga sada, gospodin Hašim Tači, saradnik Aleksandra Vučića, će evo završiti u Hagu i bit će osuđen. Kao što će biti osuđen i Haradinej. I kao što će i na kraju u Hagu završiti i Aleksandar Vučić. Znači, molim vas, nemojte da slušate nazovi srpske analitičare, političke analitičare, kako su sami sebi nazvali, jer zaista to je dezavuisanje javnosti, nepoznavanje uopšte politike i strukture, moći, na koji način to funkcioniše, jer vidim da niko od njih nije svestan da dolazi neko novo doba, da dolazi jedno, mogu da kažem, cirkularno svetska jedna promena, koja će se naravno zakotrljati iz Sjedinjenih Američkih Država. Sramno je da je Aleksandar Vučić na takav način priklonio ove medije koje su pod njegovom kontrolom da afirmišu pobedu koja nije pobeda. Znači, to je toliko jedan sraman čin, podmukao čin koji uopšte ne donosi nama dobro. Znači, ne donosi nam uopšte bilo kakvu mogućnost da se priklonimo jednoj strani koja hoće zaista da sprovede zakon, pravo i pravdu. U Americi je sad ovo formulisano kao bukvalno metak u cevi uperen protiv glasača u Americi. Znate, jer ako vam neko oduzme pravo glasa, drugačije psihologija i drugačije se gleda uopšte u Americi koja je kolektivna demokratija, nemojte zaboravimo da su oni bili kolonija, engleska kolonija, nisu se oslobodili ropstva. I na osnovu tog oslobađanja oni su pravili svoj ustav i da imate i oružje i da možete da imate pravo glasa i tako dalje. Da. Prema tome, ovo će se završiti jako nezgodno po mnogi i ovo će se reflektovati na mnogi vlade u svetu kasnije. Evo vidjet ćete, sve što sam rekao tako je bilo. Hvala vam puno, gospodine Sinduloviću.